optužuju za reprize. Sad će dobiti još jedan materijalni dokaz da su u pravu. Osobenost ove reprize je u tome što bi veoma lako moglo da bude ova izložba proglašena i za postmodernu manifestaciju. Naime, samo da su pustili gospodina Žarina da još dva kamiona istorije ovde, to bi bila jedna izložba u kojoj ne bi mogli da prisustvuju gledalci. Pustili smo da ga zaustavimo i zato sada možemo u ovome uživati. Ne bih govorio o nečemu što se vidi i o ogromnoj ljubavi i poštovanju koje čovek koji je to skupljao godinama i nezaustavljivo skuplja na našu radost i dalje, ne bih o tome. Pokušao bih samo da sebi dopustim, da kažem čega se prisjećam ovih dana i može biti da nisam u pravu što ću tu paralelu sada pred vama izneti i može biti da nije za ovakvu priliku, ali prosto moram. Video sam jednu knjigu u kojoj je izvesni, a reći vam kratko ko je, Herman Mendel, napisao posvetu dunavskom banu Ćuričkoviću. Brižljivim gledanjem u knjigu zaključio sam da je taj Herman Mendel naučio i ćirilicu. Čovjek je bio socijalista, poslanik u Bundestagu i napisao je knjigu Borba Jugoslovena za slobodu i jedinstvo, 25. godine je izašlo u Leipzigu i sa velikim poštovanjem je govorio o Srbima i Jugoslaviji. On je to tada napisao, to je tada objavljeno i iz ove knjige ja vidim da je on naučio ćirilicu. Zainteresovan sam bio da saznam ko je taj čovjek. I onda sam saznao da kada je Nemačka objavila Francuskoj rat, da su u Bundestagu svi skočili na noge i aklamacijom pozdravili tu odluku. U toj skupštini samo jedan čovjek je sedao, bio je to Herman Mendel. Kada su ostali zapanjeni pogledali u njega i seli, onda je on ustao i viknuo Vive la France. Tako doživljavam i ovog našeg večerašnjeg domaćina, jer njega smatram naravno domaćinom. Čoveku kao čoveka koji uprko svim izazovima koje nam ovaj moderni tempo donosi i uprko svim zaboravima i ranama koje sebi nanosimo tim zaboravljenjem, on viče živela prošlost, živela kultura, živela istrajnost, živelo požrtvovanje, živela empatija. Ja sam mu na tome duboko zahvalan. Hvala i vama što ste me poslušali. Siniša Žarin, osnivač je ovog svakidašnjeg muzeja i njegov tvorac u svakom smislu te reči. Zajedno sa Vladanom Caričićem potpisuje i ovu izložbu. Molim gospodina Žarina da sa nama podeli njegovu strast prema zaboravljenim zanatima, profesijama, zanimanjima. Dobro veče, hvala vam svima što ste došli. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Ja se nadam da će stručni deo javnosti pažljivije ovo pogledati, pa će mi preporučiti da se obratim lekaru ili da nastavim ovo da radim. Ono što radim iz 20 godina, gonjen sam idejom da rekonstruišemo vreme kraj 19. i početak 20. veka. Stručnjaci kažu, to se baš slažu, da je to jedan od najharizmatičnijih perioda ljudske istorije. Imate prilike da vidite čitav niz predmeta, detalja, estetiku tih vremena kojima smo ga učinili. Ono što je možda najbitnije, bavim se sličnim poslom i crpim ideje iz nečega što je staro stoji više godina i što je izašlo na dobro i što je prošlo sve moguće ocene, dobili smo sve moguće nagrade i na kraju krajeva ono što je publika ocenila prihvaćeno je i uspeli smo da tu vrstu estetike i izvezemo. U svakom slučaju, hvala puno na poverenju gospodinu Mirkovu, što je dozvolio da ova količina djubreta uđe u ovu prostoriju, gde su bila akademska razmatranja, gde se radilo kamerno, gde se radilo akademski, i nadam se neće zbog ovoga dokajati. Hvala puno.
interesantna ideja o Muzeju zaboravljenih umetnosti, toliko zadivljuje i postavka pred nama. Njeni autori su Petar Đinović, Siniša Žarin i Vladan Caričić, koji će vam se na samom kraju večerašnje ceremonije obratiti. Gospodine Caričiću, izvolite. Dobro lepo, moje dame, gospodo, dragi naši prijatelji. Različiti su načini kako nastaju muzeji. U prosvećenim zemljama grupa mudrih ljudi okupi sve umetnine koje su na raspolaganju, na prodaju, zatim napravi izložbu koja se zove Idealni muzej i tako prepoznato jedna država koja je bila dovoljno mudra da ne ratuje i da se ne svađa, otkupi sva ta dela i tako nastane moderni muzej u Stockholmu. 100 fascinantnih dela i pametna država. Takođe postoji i drugi put, da je jedan od petrolejskih magnata 50. godina, pravoslavni jermenin, Kalus Gulbenkian, odluči da prikupi puno lepih, različitih, šarenih stvari, ali nemajući gde da ih smesti, posveđa se sa engleskom državom, a tu se nađe portugalska država koja to prepozna i tako nastane jedan od najšarmantnijih eklektičnih muzeja nastalih u 20. veku. Takođe, postoji muzeji koji su tekovina civilizacije, recimo fascinantni muzej kanalizacije u Parizu. E, sve to je inspirisalo Sinišu Žarina da krene putem kojim se neretko ljudi prevare, dakle kolekcionarenjem, a od kolekcionarenje nastala jedna fascinantna zbirka koja je bila i izvor, a Boga mi inspiracije i konačno vama na raspolaganju da prepoznate jedan drugi svet. Ova izložba, dakle postavka kako smo je napravili, nije uobičajena jer nema nikakvih potpisa predmeta, nema nikakvih naših želja da vam nešto sugerišemo. Zapravo mi smo hteli da vam ponudimo jedno vreme, vreme Dunavske banovine, vreme poslednje decenije monarhije na ovim prostorima, i ujedno poslednje decenije u kojoj su zanati bili štićeni, poštovani i voljeni. Dakle, u ta doba su još uvek funkcionisali cehovi i SNA. Nažalost, Drugi svetski rat i novo vreme su zauvek ugrozili zanate, a mi smo se odlučili da na ovaj način vam prikažemo život običnog čoveka koji se susretao, manje više svako se susreo upravo sa ovim zanimanjima i sa ovim zanatima. Ja vas pozivam da ovu izložbu pogledate i da nađete svoje favorite. Svi iz Manolovog tima vam stoje na raspolaganju da vam daju objašnjenja. A ovu publikaciju nemojte shvatiti ni kao katalog i nemojte je shvatati ni kao ništa drugo doli vodič koji će vam pokazati kuriozitet. Zbirka zaboravljenih umetnosti je zbirka jedina na ovim prostorima, efemerija i stvari za koje se borimo da se ne zaborave. Hvala vam.